kavezu, a uskoro i u društvu ženke. Eto dokaza da mu se upornost isplatila. Sa dva spektakularna bekstva iz Beogradskog zoološkog vrta, ova šimpanza je privukla pažnju javnosti i dobila ono što je želela. Ali da li je baš tako? Ovo je samo letnji kovac. Samiju se ovo privremeno rešenje nije dopadalo od samog početka. Posle nekoliko sati boravka u kavezu, on je počeo da ga trese. Pomerio ga jedno 20-ak santimetara, bilo je komplikovano vratiti ga i koristili smo ponovo Samijevu snagu. Dok je on tresao, mi smo polugama, desetoro ljudi, vraćali kavez, stavili tiplovi i fiksirali ga. Sada on vadi i ove betonske stope i njih trese. Samijevi napadi besa zbog nezadovoljstva kavezom sve su ređi, a verovatno će sasvim prestati kada mu stigne životna drugarica. Ženka će mu uskoro stići, tada ćemo napraviti jednu spektakularnu svadbu. Već smo našli i kuma i orkestar koji će da svira na svadbi. Dok ženka ne stigne, sva Samijeva ljubav upućena je čoveku koji o njemu najviše brine, direktoru vrta. Pa ipak utisak da se zbog Samija drugim životinjama poklanja manje pažnje je pogrešan. Druge životinje imaju opet svoj tretman, sam je naša zvezda, nešto je atraktivnije od ostalih, međutim, sve su apsolutno isto tretirane. Naravno, jer da nije tako, da li bi svako lane imalo svoju flašicu mlijeka ili bi ovo majmunče za doručak jelo burek? A to je tek deo brige o životinjama Beogradskog zoološkog vrta koji je zabeležila naša kamera.